I ćao ljudi, danas ću vas vratiti u deticu, tako da ako želite da se prisjetite dobrih starih vremena, pogledajte video do kraja. Ovako, sigurna sam da kad ste bili mali, svako od nas ima neka verovanja u što je verovo i znači kako mi što smo imali za neke stvari, za neke događaje, za nešto što su nam roditelji pričali, tako da ja sam spremila par stvari u kojih sam ja, znači šta sam ja verovala kad sam bila mala i ovo šta sam mislila da je to tako. Tako da hajde malo da prođemo kroz te stvari i da mi napišete da li možda ste vi verovali u to i da li ima nešto što ste vi verovali, a da ja nisam to spomenula. Prva stvar u koju sam verovala i dan danas verujem jeste da ako prekrijem ćevap preko glave ništa ne može da se desi. Znači, kako dođem u krevet i čujem neki zvuk, ja prekrijem ćebe ili jorgam preko glave nešto što čime god se pokrivam i meni ništa ne može da priđe. Ja sam zna sigurno ispod jorgana i to je to. Ja mislim da smo svi imali to kao mali i da smo baš svi verovali u to nekada, pomislim da i dan danas verujem, jer stvarno kad tako se nešto uplašim, čujem nešto, ja se samo pokrijem, ne mora da bude preko glave, pokrijem se ovako do vrata i tako sedim i onda kao dobro, neće ništa da me dira. I sljedeća stvar koja je meni jedna od najsmešnijih stvari jeste da kad ugasimo svetlo u sobi moramo da trčimo do kreveta da nas neko čudovište ne bi uhvatilo na putu do kreveta. Znači, znam sigurno da ste svi kad ste bili mali, nekad možda i sada to radite, onako izgasite svetlo i trčite do kreveta, pokrivate se preko glave, opet vraćamo se na to malo pre i da je to sigurica da vas ništa neće napasti. Jer vi ako šetate do vašeg kreveta vi niste sigurni. Znači, može vas nešto napasti usput do kreveta i onda morate da trčite da bi se osigurali, da bi se sačuvali. Idemo dalje. Sljedeća stvar je da ako progutamo košticu da će nam izrasti lubenica u stomaku. Verovali ili ne, ja sam u to stvarno verovala jedno vrijeme. Jer kako su mi pričali kako se đubri zemljište i kako raste. Znači, hrani se zemljište, zaliva se. I ja sam mislila, ja ako progutam košticu, meni će, ja hranim se, zalivam, da će meni to stvarno porasti u stomaku i onda sam se tako plašila neko vrijeme, a onda sam posle htjela da vidim kako to izgleda i da li se to stvarno može desiti i onda sam tako stalno gutala koštice. Ovako, još jedna stvar u koju sam verovala i to su se moji stvarno potrudili da verujem u to jeste da deda mraz postoji. Kada sam bila mala, imala sam možda 2-3 godine, tata i mama su baš napravili cirkus kada smo se popeli na deo, pa smo živjeli u nekoj drugoj kući, onako na galeriju, a dole ovako bila ispod jelka, tu su bile stepenice, bila jelka, pokloni koji su trebali da dođu i ovdje su bile ovako, znači stepenice ovako. Ja objašnjam. I ovo, i mi sedimo tamo na galeriji i čekamo. Ostavili smo kolačić mlijeko, ima taj snimak čak. I čekamo ovo, Deda Mraz, Deda Mraz se penje, ostavlja poklone iz vreće. To je bio tatin drug koji se stvarno prerušio Deda Mraza i onako cijel kostim smo kupili, imamo ga i dalje. I ređa poklone, ovo, vadi iz džaka, uzima, pije to mlijeko. Ja onako sva uzbuđena, ne mogu da verujem šta vidim, ja se prodrem Deda Mraz i sad svi ćuti, Todoro ćuti. I on kao krene da beži, ostavio mu poklone, ja najsrećnija što sam videla Deda Mraza, uhvatila sam ga. Ja mislim da sam posle toga pričala jako dugo kako sam ja videla Deda Mraza, mislim da mi niko nije verovao, ali ja imam video da sam ga videla i morate da mi verujete. Ako dugo držim ukrštene oči, da će mi oči tako ostati. Mene majka uvijek plašila, ne smijem ovako da ukrstim oči, da pogledam u nos. I da kažem da nikad nisam ni smela tako da pogledam onako ukršteno, jer rekao ostaće mi tako oči. I svi su me tako plašili, baš sam bila prestravljena, toga nisam smela da gledam nikako. Tako da nos nikad nisam vidjela. Jedna od stvari jeste bila da ako ja ne vidim neku osobu, ta osoba sigurno ne vidi mene. Znači, ja se sakrijem onako iza drveta, da se to baš vidi, onako baš sa strane, ja stojim ovako, a drvo je ovdje. Ja ne vidim tu osobu, ali ja zatvorim oči, ta osoba mene ne vidi. Znači, to je bukvalno prikaz ove slike. Baš onako sakriješ se, pokriješ glavu i misliš da niko ne vidi i pokrijem se ćebe, to malo ono
Jako se vidim, ali ja mislim da me niko ne vidi. Onda, ako pijem kafu, da će da mi izraste rep. Mislim da to, da je svako u to verovao. Nisam smela onako ni da liznem i onda odem kod bake jedne i ona mi da. Ja reko, jao, ja sve gledam da će da mi izraste rep. Baš sam verovala, znači, ono, sad sa medicinske strane gledam šta bi ljudi uradili da stvarno nekom poraste rep. I ne znam ko je to izmislio, zašto su to ljudi pričali, ali verovatno deci da ne bi probavali takve stvari, da bi se toga klonili, nisam ja sigurna. Da ajkule plivaju u najdubljem delu bazena, znači da su ajkule svuda gde ja ne vidim. Ako ja gledam dole, ja ne vidim ide. Iako je pličak, ja ovako, dotle i ovde dno, a ja mislim da su ajkule dole. Samo ako ne vidim dno, ne pipam ga, već ja mislim ajkule mi jedu noge, tako da to je baš loše. Da, još jedna luda stvar u koju sam verovala, jeste da kad glumci umru u filmu, da je stvarno čovjek umro. Ja sam bila u fazonu, ja on umire, ja plačem sa njim, ja se rastajem sa životom koliko i on. I onda meni je tata objasnio da su to glumci, da to nije stvarno svet koji je snimljen, nego su to glumci koji su plaćeni za to. Koji ne umiru, oni samo glume da su umrli, ali možda bi bolje bilo, to nikad nisam saznala. Lepša bi mi bila realnost. Ja, slušajte ovo. Kao dete sam mislila da je ceo svet pre ono, dodavanja boje u filmove bio crno-beli. Ja sam ozbiljno mislila da je sve bilo crno i belo i da su moje babe i dede živeli onako kao da su bili crno-beli. I da su tako živeli, da je to tako bilo normalno, pa ono kad nisu imali muziku, nego na primjer Charlie Chaplin, kako on pričao, ono, nisu pričali ništa, da je to stvarno sve tako istinito bilo, da tako izgledao ceo svet i onda kad su se stvorile boje, ta se stvorila i ovakva realnost. I još jedna posljednja stvar za danas jeste da sam mislila da se svi filmovi i reklame i da se sve snima uživo, znači taj iste sekunde kojeg se prikazuje, to se snima i uživo, znači to se tad i snima. I onda sam bila u šoku kada sam neke serije gledala dva puta i rekao, zašto bi snimali opet sve isto? I onda gledam, pa to je bilo i pre. Dok meni nije bilo objašnjeno da su serije i filmovi snimani i da su se puštali i da je to tako izgledalo, a ne da je to snimano tad i više nikad. Mislim da nekim delom te neke predrasude naše činjenice koje smo imali su bile ovo dečije i bilo sve to izmišljeno jer stvarno nismo znali i bili smo glupi malo, nismo imali pravu sliku o realnošću i mislili smo da je sve to tako lepo, bajno i da je onako sve kako smo vidjeli, mi smo mislili da je to stvarno tako izgledalo i da je sve to istinito. Tako da mogu da vam snimam i sljedeći deo šta sam još mislila, krenut ću na neke stvari koje su malo čudnije, to je nešto što nije toliko onako svakidašnje, možda to neko mislio, možda i nije, vi pišite u komentarima što ste vi mislili kad ste bili mali, a mi se vidimo u sljedećem videu, ćao! Oh! We'll be right back.